Evo nas u kafe klubu Baza 17 gde razgovaramo sa Veljkom Miladinovićem. Direktan povod za ovaj razgovor je najava koncertnog dešavanja ovog bar klubu Baza 17, ali malo ćemo da popričamo i o radu vašeg kluba s obzirom da evo za nekoliko dana punite godinu dana kako radite. Za početak, Veljko, reci kakav je program za ovaj vikend u Bazi? Ovog vikenda u subotu od 9:30 dolazi nam neki interesantan i zanimljiv performans iz Kraljeva. To su momci mladi koji se u suštini bave, ja mislim, trebalo bi repom i funky groove, DJ, dolazi saksofon, perkusije i tako dalje. To bi trebalo da bude zanimljiv sklop razne vrste muzike. Svakog vikenda organizujemo svirke, subotom akustične večeri, rock svirke, trudimo se da organizujemo raznovrstan program za publiku, petkom organizujemo tematske večeri. Tvoj otac Gagi, sa kojim ti vodiš ovaj klub, nam priča o tome da u planu su i kvizovi, kao i večeri muzike gde će DJ-evi da budu, kako je on to meni rekao, poznati vrnčani. Kada krećete sa tim programom? Spremili smo pitanja za muzički kviz, nadam se da će to proći odlično, zanimljivo je, bit će tu još nekih raznih dešavanja, na primjer puštenje ploča u sklopu neke večeri, nešto ćemo da organizujemo, verovatno će da bude i berza ploča, stripova, možda izložbe vajara, slikara i tako dalje. Čini mi se da postoji neka prečutna podela između vas i Vile Bitolj oko toga koju vrstu muzike preferira i bira, dok Vile Bitolj malo više naginje ka alternativnom zvuku, vi idete više ka akustici, ka funkiju, ka swingu, džezu i tim vrstama muzike. Pa trudimo se da nam program bude šaren. U suštini, trudimo se da bendovi budu različitog žanra, klubske svirke, funk, možda bude i neki ozbiljniji džez, jam sessioni, pop, akustik veče, onako, za svakog po nešto, od vikenda, zavisi sad ko je zašto je za interes. U našem klubu takođe pravimo i DJ večeri, house i techno žurke, tu Nemanja Stanojičić, moj prijatelj i drugar, se trudi tu da organizuje atmosferu, da ipak se dešava još nešto šarenije. Šta bi ti izdvojio iz ovog jednogodišnjeg rada koji je za vas, možda neki nastup ili ono, šta je na tebe na najjači utisak ostavilo za ovaj godinu dana? Pa sem tih DJ večeri, svidio mi se band Burnsi iz Kraljeva, vrlo zanimljiv aranžman pesama koji prave i koji sviraju i čisto taj zvuk mi je dosta zanimljiv za slušanje, a verujem da se i publici svidao s obzirom da su svirali 5 puta kod nas u proteklih godinu dana.